ono, svako se njuši, ovi po gradovima njuše se, ono, kada pakšali kad se ližu, ljube se, kako li, to ništa i nije sramota i koliki narod, a nas, goštake, ljude, mi to uvatimo dve devo žene u krevet kad niko ne vidi, pa se onda to tako čini. A mene sramota, sad rekao, nit de poljubim pred onolike svijetom, nit de ne poljubim. Rekao, dijeti iz grada, ja znam ki su gradski običaj i to. A rekao, ma na sramota, a sve mu pazar poznaju, ne mogu da je ođenadate, a se znamo pita, jer ono, poljubi se s njom, ono, upkano, po naši srpskog ide i otac umro s njom iz glavosa, ne jok. Posle vamo od osmano, kajde da povedem na kafu, pijemo kafu, vamo dokle, zaklonismo za jednu zgradu, ova, onda ono, nemaš ono, nešto tako, za jednu zgradu nemaš, nikom, gde je posle poljubio, vamo predane narodom ne smeta.